Ajde, Sara, co ki kažeš za televizijo fitness? Ki kažem, nekaj eno zabavo, ajde. Ja, Sara, ne kažem neko zabavo, ki se spomeni. Dobro. Znači, skupa je novo zabavo in vidite, če si go gledate v ovo video, zapišite se na novo in vidite interesno, da priredite novo interesno, da ti igramo v novo valijalo. Kaže se, Sabina, ti so ki pravime daneska? Ne, igram je novo bavo ki bi. Dobro. Ivona? Igram je ki bi tu. Koja pesma ti je omiljena? Mi svači. Dobro. Mene, wiggle, wiggle. Aj, nema da ima trema. Ajde, Jovana. Trema, nema da ima, ti igrajeme. Nema trema. Joana, pa trema lije. Ha? Joana, pa se nema za trema lije. Eva, ja ki izjavam, teka mi je teško. Dobro, še ne vrne. Eva, ja sam sem počakala z greškove, da načalce še pomožem ne vrne. Ajde. Ajde. Što ki mi kažeš, draga me, ti za današnji dan, za što smo nije tuka? Koja pesma ti kaj igraš? Fireball. Bravo. Marija? Srame se nisi ima? Ja sam se kažem da ga ima novo. Ali ti je tuka, pa šta kaš ti da kažeš? Mnogo je sončevo, mnogo je sončevo. Mnogo li je sončevo? A neki duva i veter duva. I veter duva. Nije ko angličanice, za vreme tu mu obeci napravime. Spremni li sme, kažite? Da! Ubavo li ki si pomineme? Da! Ima li trema? Da!